Uhvideli smo sve te neke ljubavne jade od samog početka emisije. Čini se da mnoge veze u zadruzi, pa nekako i uspevaju, ali da uopšte nije lako. I uvek se pitamo da li može jedna veza, pa mislim čini se da je u ovo savremeno vreme vrlo teško i u spoljnom svetu funkcionisati sa nekima, kamoli kada ste učesnik zadruge. I vrlo često, izgleda baš zato, kažu za drugari da je sve okej dok oni ležu u krevetu, dok su preko dana negdje, dok se šetaju, ali da je najveća frka i najveći problem od tog crnog stola, kada onda za drugari svi prosto kao da kopaju po svemu onome što bi mogli da iskoriste protiv nekoga od aktera priča. Međutim, nisu samo ljubavne priče i ljubavne situacije ono što obeleži nedelju u zadruzi, već i ovakvi momenti. Ej, ma, jedna, sve ja sam kupno. A može da skupi jedna za 150. Ništa, daj mi to, sve, a vrati mi u slatkiše. Kod nas sam da, ko mi uz ono metalno? Kad sam bio iza, kad sam gurno onu kuticu metalnu, ko je to uz? Da mi sad. Ha? Ne. Brate, odoh nešto da završim. Brate, kakva je situacija sa kućicom? Kakva je situacija sa kućicom? Pa ne znam. Ne može ovo, nema šanse. Se uzimo? Slabo. A samo odvalio se? Slabo, možda robe u 50.000 dnevno. Ovo je mala zarada. Ovo je ništa. Ovo je ovo. Ovo je ovo. Ovo staviš. Ovo ima počinio. O, krađa. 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 Ne može da izdrži. Zamisli kad on ne može da izdrži. A znaš šta kaže sad? Brate, evo kao obezbeđenje kao tamo, znaš. Platit ću se, brate. Plati, znaš, kao da odpravimo sad, znaš, ono, prpa, znaš, i odmah će onda plati, odmah će vratiti sve. Zato ja ne volim to što radim.